ima sveštenik po prvi put dobio parohiju i treba da održi prvu liturgiju. Vladika mu dodelio starijeg sveštenika da mu pomogne malo ako nešto zaškripi. Međutim, njega uhvatila frka, on šta će kuće, popije 3-4 rakije i da ide da drži liturgiju. Krene to sve fino, bude Bog zna kako, završi se liturgija, čak i aplauz dobije na kraju i on pita starijeg sveštenika, kaže, kolega, kako je bilo, kakav sam bio? Pa, onako, kaže, ali imao si, Boga mi, 4 kardinalne greške. Pa kakve greške? Pa, kaže, prva, Bog nije isterao Adama i Evu iz P materine, nego iz raja. Druga, Eva nije Adamu dala onu stvar, nego mu dala jabuku. Treća, Isusa Hrista nisu ubili, kaže, Nemci, nego Rimljani. I četvrta, kaže se amin na kraju, a ne pajront. Radio Morava.